Fata Morgana. FATMOR. Pa isto si rekao. Ali ne izgovoriš isto. Fata Morgana. Ne tako. Pa kako? Ma nebitno, ajmo na posao. Šta si rekao, gangulce? Rekao sam ha-ha-kara. A, to. Momci, dobar dan, rekao. Dobar dan, gospodine vampiru. Ma nisam ja. Sačekajte samo tu da donesemo rekvizite. Kakve rekvizite? Ništa specijalno, dnevni šetaču, malo belog luka koji krsti, tako to. Mesare, kreni! Žilijen, ovo je moja kancelarija. Lijepo. Ako ti nešto treba, možeš se slobodno vratiti meni ili Bokiši. U redu. Nego, reci mi, imaš li ti neku specijalnost? Mogu da jedem špagete bez pribora. Ne razumem. Pa, ne koristim viljušku, bukvalno ih usrčem. Taj talenat sam otkrio kao mali, možda sam imao oko 3 godine. Igrao sam se na travi i usrkao sam jednu kišnu glistu. Dobro, doručak ću preskočiti jutros. Žilijen, pitao sam te u vezi mehanike. A, to? Da, koja je tvoja specijalnost? Da li se možda u nečemu ističeš? Pa... Neka specifična vozila možda malo bolje poznaješ. Nemam ništa određeno, možda ova novija na baterije. Aha, okej, znači hibridna. Da, baš ta. E, pa lepo, to nam baš treba. Znam da zamenim baterije lagano. Ekstra, top. Skinem poklopac, šta ono lagano, tanka, debela, plus, minus. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Nećete i vi valjda u neki trans sad, pa došao sam samo u vezi auta. Neću, ne brinite, nego fascinantno, potpuno ste identični. Da, zvao me je gazda i objasnio sve, nemate brige. Znači, konačno mogu da popravim auto. Može, naravno, samo da vidim gdje su mi mehaničari. Razbežali su se malo pre. Mesare, pa gdje su naočare? A ne znam. A gdje je kandilo? A odneo Zoki sa sobom kad je odlazio. Joj, brate, a gdje je krst što sam napravio od kartona? A, bio je Žiks juče tu pijana na mečki mu neko polomio znak. I šta sa tim? Pa stavio na mesto znak. Bože me sačuvaj, pa to samo pijanom Žiksu može da padne na pamet. Izgleda da moramo goloruki na vampira. Samo nemoj opet da mu kažeš ide gas. A što? Pa, deluje mi da ga nije baš potreslo prošli put. Ok, radi li ona dvojica nešto ili se svađaju? Jedino logično objašnjenje, brat blizanac. Tačan odgovor, 3 bambija za tebe. A nemoj me, brate, realno stresna situacija. Znam, znam. Gospodine, možete kod mene u kancelariju. Pa, odavno nisam bila u Turskoj. Konačno si moj gost. Htjela sam da dođem i pre, ali si ti bio u Srbiji. Znam, znam. Obaveze. Zašto si se uopšte vratio? Šef mi je rekao da odmori malo. Zaslužio si, a imali smo dosta posla. Realno morala sam i ja da se angažujem. Od njih uvek neki problem. Pa valjda će se smiriti. Iskreno nadam se. A imam neki osjećaj da ću uskoro tamo ponovo. Koliko te znam, tebe osjećaj ne vara. Živeli. Živeli. Mislim da će onih par kršava što sam ranije uvezao teško prodati. Šta mi preostaje osim... Da na pijaci prodajem voće i povrće. E, moj Zorane, na šta si spao od onakvog uvoznika? 2010. godine pobednik Lozničko-Šabačkog okruga u skidanju kilometraže. I dokle sam došao da prodajem luk sa percima na pijaci? Zabio bi sebi ona perca u dup! Da, da, razumem. Dakle, vi ste novi sveštenik ovde, to jest pop. Da, da. Pa dobro, viđat ćemo se mi često. Pa nadam se ne zbog Kvarova na auto. Pa zavisi sve, standard vozite verovatno neki BMW ili Audi. Ne, ne, Citroen. Prosto me čudi to, nov verovatno. Ne, 2010. i slobodno možemo na ti.
Pa, sve su to krševi u suštini, samo nešto košta jeftinije, nešto skuplje za održavanje. Pa, ne razumem se, ali pretpostavljam da je tako. Dobro, ja sam inače imao dobru saradnju i sa prethodnim popom. Ja mu radim servis, on na primjer krsti gangulicu i tako u krug. Koliko puta ga je krstio? Mislim 12 puta. Kako 12 puta? Pa mali je, kako da najblaže kažem, malo nenormalno. Mislim, moron je, ali ima dobru dušu. Ali ne razumijem kako 12 puta. A ja sam kapirao da je neki đavo ušao u njega, jer iskreno da vam kažem, drugačije ne mogu da definišem. Mogli ste i vi da probate jednom, možda pomogne, imate mali servis od mene gratis. Aha! Ojsa! Esare, ojsa! Pa, kapirao sam. Ne znam šta sam kapirao. Okiša, gdje je vampir? Gdje je Nosferatu? Što ćutiš? Ujeo me i ja sam sad postao vampir. Ojsa! Hoćeš li sad da nas pojedeš? Jel za vrat ujedaš? A ako može mene za prst, pošto ja tako i dalje vadim krv iz prsta? Ja se ne plašim, ali ako može iz vene. Poješću vas ako se odmah ne vratite na posao. I kaznit ću vas čisto da znate. Krećemo. Nešto bi vas pitao. Slobodno. Jel treba da vas zovem oče ili... Nije moranje, zaista. Oče, zgrešio sam. Bog će ti oprostiti, ispričaj. Juče sam pokupio jednu stoperku. Bila je tako oskudno obučena, smeškala se. Dao sam gas i brzo sam je odvezao tamo gdje je krenula. Ali kako si zgrešio? A u mislima, oče, u mislima, jadi su mi bili u glavi. Dobro, svako večer ćeš popiti punu kofu vode i Bog će ti oprostiti. Ali zašto, ko još pije toliko vode? Konj, sine. Dobro, i ovdje napolju još jedan 6 komada. Čoveče, ovi su pokriveni kamerama od Pentagona. Biće problematike. Čekaj, znači ono je bila... Šta? Fatam organa. Mesare, prvo ne kaže se tako jer ispada... Da se hvataš, zaizvineš... Ne razumijem. Fatam organa. F-A-T-A-M-O-R. A isto si rekao. Ali ne izgovoriš isto. Fatam organa. Ne tako. Pa kako? Ma nebitno, ajmo na posao. Ništa, sve dogovoreno, dođite sutra po auto. Hvala vam ljudi, doviđenja. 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 Nego bre ti druže, nećeš da častiš. Kako znaš? Pa izašlo mi na Face u 6. jun. Mator si. A, lete godine. Ajde da častiš kod Žiksa, nije svaki dan rođendan. Ajde zovi one vampire i urliha, idemo na večer. Evo, konačno lep period u servisu. Pa ovdje je baš puno kamera, vidim. Da, šefe, previše ih ima. Smislit će nešto i oca Vanilica.